klupe treba da se poprave, treba da se osveže boje, da se prekreči, da bude šarenije, pale česme sigurno. Pale česme. Mi misle da nedostaju možda neki gumeni delovi oko ovih metalnih konstrukcija, kako bi deca bila 100% sigurna. Ne, no onda kad je bilo predno 20-ak dana neka kišica bila, voda okolo one klackalice nije mogla se prići. Sve mi čizme bile u blatu da popne Malecko. Lako je u redu, mislim, ali i ove stolice i ovo sve. Ali dobro, sad bolje nemamo.